Sova 1, javi se. Sova 2 ovde nije viđen Štiglić nigde u blizini. Nastavi sa potragom pa javi. Ajde. Dobro večer. Dobro večer. Koliko sam ja uspio da razumem, a bilo bi dobro da to znaju i naši gledalci, vi ste zaposleni na mestu čuvara ptica u opštini Leskovac. Pa ne kao čuvar koje kakve ptica, nego ja sam zaposlen kao čuvar samo jedne konkretne ptice. A ko je tačno? Ja radim kao čuvar nagrađenog ovog Štiglića koji je u vlasništvu gradonačelnika, Ćićurlička. Gradonačelnik se zove valjda Cvetanović? Pa gradonačelnik se zove Cvetanović Goran, ali nagrađeni Štiglić se zove Ćićurličak. Tako ga je gazda nazvao jer Ćićurliče po ceo dan. A ja sam njegov brdigard. A brdigard? Ćićurličkova, ne istovremeno i Goranov Cvetanović. I vi ste ga, koliko vidim, odnosno ne vidim, sad i doneli, jel? Pa ne, ja sam mislio da sam ga donao, ali međutim ovo je samo prazan kafez, a Ćićurličak je izgleda malo pobegao, pa sad pokušamo da ga nađemo Sova 1 i ja. A kako? Sova 1, ako ga nađeš, prepoznaćeš ga po tome što ga poznaješ. Ajde, javi. Ali kako ćete da, kako je pobegao uopšte? Šta ćete sad radite? Samo mirno, samo polako, bez ikakve panike, sve u redu, sve pod kontrolom. Nije ovo prvi put da Ćićurličak pobegne. Od kad je počeo da dobija ove nagrade za pevanje, postoje jako popularan među ove ženske ptice. Ne samo štiglićuše, nego i golubice, vrapčice, ševice, labudice, fazanke, jarebice, pa čak i među živinom. Jako popularan, da. Obožavaju ga i kokoške, i ćurke, i guske, i morke. Hoće da izlude kad ga vide, a kamoli kad ga čuju kako peva. A on umislio da je Vlada Georgijev, s oproštenje, pa samo leprša okolo i cvrkuće, ja nisam ja, ti nisi ti, dođi da gnezdo svijemo svi i tako dalje. Tako da mi povremeno pobegne i mi ne znamo gde je po ceo dan. Aha, kad pobegne vi ga nađete posle svakako, jel? Pa i ne nađemo ga, nego se on sam vrati kad se umori, znate. A umori se jer ode da se šepuri i da peva po šumi, pa ga pojure devojke, ne može da im utekne. A što je švaler, to da ti ne pričam ja. Ali ja bih svakako teo da upozorim javnost da je on pobegao. I da ga neki lovac ne bi ostrelio, jer taj lovac posle možda i se iseli iz Leskovac. Jer go sam gradonačelnik bi ga udavio sa sopstvenim rukama. I želeo bih da upozorim... Da. Što kažete? Da nemate sliku možda vidim. Pa zato, evo, upravo tražim, evo ga je slika. Ja ću da pokažem sada sliku i vama i vašoj ekipi. Pa ako ga vidite, on je ovako on izgleda. Sad, dobro, mislim... Ovo je fotografija poslednja od pre neki dan, s tim da on sad ne verujem da baš ovako izgleda, jer kad ode u švaleraciju vrati se s ogromnim podočnjaci i sav je raščupan i iskljuckan, ali ima tu lepu boju između ove šućmuraste i ćulbastične, vidiš. Meni više ide na šećerlikasto ako... Pa može, ali to je od ugla gledanja. Igra svetlosti i senke. Da. A recite mi, kad ga neko slučajno nađe, jel treba da mu nabavi neku hranu ili... Ne treba ni da mu nabavi hranu, niti može da ga navabi na hranu. O tome se radi, jer on tad nije ni gladan. On je tad sav izlomljen od seksa, ne reaguje na zrnevlje, samo traži vode i zamračen kavez da se ispava ko čovek. Mislim, ko Štiglić. Aha, a jel peva makar kad je... Ma, ne može na oči da gleda, bre. To je promuklo, to samo škripi kine podmazana vrata. Alo, Sova 2, čekaj, stani. Jesi ga primetio? Gde? Ne, to je ranjeni orao. Zaboravi to. Ranjeni orao, pusti ga da prođe. Na, sa razmaknute oči. Može, zdravo. I hvala vam. I želimo vam da nađete ovog Ćićurlička. Ćićurlička, da bome... To ga ja prizivam, nemoj da se plaši. Jasno, jasno. I želimo vam da sve bude u redu. Da, pa taman posle da ga ne nađem. Mislim, tačno bi ja morao u kafez. Da zobam zrnevlje i da ćićurličem, a ne sumnjam da bi me gazda prijavio i na sledeći festival pesme Štiglića. Da ćićurličete? Pa ne samo da ćićurličem, nego i nagradu da mu osvojim, bre. Aha, lepo, lepo. Recite mi, kapa ova što ste doneli, šta vam je to? Pa to je, kako da kažem, ko što kažu lovci, to je bućkalo. Bućkalo za Štigliće. Aha. Jer znate ovaj naš konkretan, kada negde je uspeo da sretne, ja mislim u Jagodinu kad je bio gazda, pa ga vodio tamo u zoološki vrt. Dobro. I tamo uspeo da sretne žirafu. Dobro. Totalno se konsternirao, ako kažu se tako, skamenio se totalno, pa u nesvest.
i osetljiv na žirafu i na leoparda, kad ga pogleda. Tako da sam ja planirao da kad ga vidim, kad on ovo bude vidio, on će da padne, da se blokira i mogu da ga pokupim, elegantno ga vratim u kavez. A slaže se, Boga mi, sa njegovim šarama? Pa, zato vam i pričam. Znači, leopard, šućmurasto ćulbastično, ja vam kažem, žirafa i čićurličak. Kao takav. Puno hvala. Molim.